onda se pika. Znaš i sam, ako nije sika, znaš da imamo taj malo kontinuitet, da nema pauze. Pauziraj, dobro sviđa, malo da je jednostavno... Lako je tebi, majstore. Ej, daj reć. Ma ne pitaj. A kad sam ti govorio uzmi siku? Ma ne, ti bio pametan. A dobro znamo da ako nije sika... Onda se ne pika. Ajde, ima siti malo.